Časovi se organizuju uglavnom vikendom, ali i uz dogovor vezan za slobodno vreme ovih mladih ljudi koji žele da nauče neke osnove glumačkog zanata. Trenutno pripremaju komad Kamen za pod glavu Milice Novković, čija se premijera očekuje tokom decembra meseca. Vikendom uglavnom imamo časove od 5 sati popodne, subota i nedelja svaka, sklono naravno promenama zbog obaveza, zbog škole, zbog svega. Uzrast je od 10 do 18 godina. Probao sam, ko što sam ti rekao, sa mlađima, ali klinci su to, hoće da se igraju, hoće sve, drži, paže pola sata i onda sam uvideo da stvarno tek od 10 godina može da se radi sa decom. Naravno imamo i radnim danima, sve to u dogovoru sa roditeljima, sa njima samima. Trenutno, evo ko što vidite, radimo probu Kamen za pod glavu od Milice Novković i naše spisateljice. Tako da negde decembar otprilike nam je plan premijere. Imali smo još dve premijere, Mali kraj i imali smo Čekajući Godo. Jako uspešno, moram da priznam, klijenci su bili skeptični zbog Čekajući Godo, a ipak je to Beket. I onda sam im, jel te, radom i procesom dokučio taj apsurd, šta to znači sve, jer je njima to bilo, šta ovo prije. Kako su djeca iznala tako jednu ozbiljnu Fantastično. Moram da ti priznam, ja sam se prvi oduševio. Moji kolege glumci su isto došli da gledaju. Sad u septembru smo imali igranje i oduševili su se stvarno, fascinirali su se kako klinci, tako mladi su izneli tako jedan težak i zahtevan tekst. Kolika je zainteresovanost djece ovog uzrasta za glumu uopšte? Pa trenutno ih imam zvanično 24 ih imam i sad korigujem sve u zavisnosti koliko uloga ima, drama i sve. Treba sad i da pokrenem od Čehova, treba najverovatnije ili ću Višnjika ili Tri sestre, još se dvoumim, još sam u pregovorima sa njima, pošto to njima se sviđa zato što je moja prva rečenica i uvek ću to da kažem, sloboda. Ovde dođete i slobodni ste, radite šta hoćete, pričamo, dogovaramo se, slobodno, ako vam se ne radi, kaže, ne radi mi se, hoću da zevam u telefon, zevaj u telefon. Ono što ja kažem, bitna je ta sloboda, očuvanje slobode i da deca stvarno imaju taj kutak ovde, pa koliko god da traje, koliko god da ih drži interesovanje, da imaju tu slobodu, što je meni najbitnije. Tako da, zadovoljan sam, ipak nije mali broj, 24 ih imati. I moram da ti kažem, stvarno sam prezadovoljan sa njima. Slušaj, si akademac, naravno glumac, profesionalac, evo već, kako kažeš, sam godinu dana radiš sa decom iz Raške, ima li potencijala ovde da neko od njih možda ostvari neku karijeru? Ima i tekako, ne forsiram ih, to nikako, to sam rekao, ja ću da ti kažem, iskreno, jesi za to ili nisi za to. I onda naravno, iako nije za to, tražit ću nekako, korigovat ću da mu ostane opet, da kažeš, nekako škola gluma je, nije više ono kao da te pripremi za fakultete nego za život. Jer svi ti pisci nisu džaba pisali te drame i to, jer to su učeni iskustvima. I onda to te uči za dalji život. Sad šta god su oni odredili za koji god fakultet, što ja kažem, ja sam tu pa sam tu. Da vam pomognem, da vas posavetujem i sve. Potencijale ima. Moram da ti priznam, mislim, evo, ja sam živi dokaz da ipak Raška ima potencijale. Ti si imao, ti u stvari nisi imao tu sreću da imaš ono što oni imaju. Verovatno si možda radio u nekom amaterskom pozorištu u Raškoj kao ona, ali nije bilo tu profesionalaca koji su mogli da usmere na ono što stvarno jeste to. Tako je, to si bio apsolutno. Kako će njima značiti ovo što rade sa tom, ako neko od njih bude odlučio? Pa, ako ništa što sam ja rekao, mogu da vam kažem ono kako jeste. Znači, jer ipak ja sam završio taj fakultet i znam kako treba, šta treba, šta ne treba, da korigujem, da rezonujem, da čujem. Njima pomažem, eto, tehnika disanja, onda pevanje, onda pokret scenski, sve te stvari što sam ja učio na fakultetu njima prenosim. Tako da, mislim da je to super stvar za klince, da, što je, opet ti kažem, da osveste, ako je ništa drugo, da osveste same sebe. Evo sad nekoliko tehničkih tih stvari koje bi možda trebalo da pomenemo, kako ako neko bude hteo da se prijavi, da li je taj proces u toku i koliko je moguće da se priključe sada? Samo je treba da se ode u Centar za kulturu Gradac, da se traži kontakt telefona moj mobilnog, jel te, i onda možemo da se dogovorimo, da se nađemo, ako roditelj hoće da još nešto detaljnije da čuje, može u Centru za kulturu Gradac da se obrati ili kaže meni direktno na moj telefon. Kako smo već rekli, u okviru škole glume trenutno su u toku čitalačke probe teksta komada Kamen za pod glavu. Mi smo imali priliku da čujemo kako teku pripreme za premijeru koja se planira za oko 2 meseca. Onoliki priboj,
Blato, Jasikovac, Lug, Korlaće. Obre Vučko, obre Vučko, obre Vučko, šta uradi? Meni je iskreno jako divno, upoznala sam i mnogo dobre ljude i ne samo što je okruženje lepo, već mnogo mi sviđa način rada, opušteno je, nije strašno i... I sad, ako se ne varam, druga godina srednje škole. Da li imaš dobro, možda još uvijek rano da se o tome priča, da li imaš možda u planu da ti ovo bude neka profesionalna orijentacija kad završiš srednju školu? Zapravo imam, nisam još sigurna, vidjet ćemo kako sve bude teklo, ali jeste jedna od opcija. Stvarno, što se tiče vremena koje provodimo ovdje, stvarno je sjajno. Ne mogu da se žalim, jednostavno neko iskustvo koje ne može da zameni ni sa čim. Što se tiče koliko će ovo da mi pomogne dalje u mojoj karijeri, definitivno čak i ako ne budem se bavio ovime, definitivno ću imati koristi koliko je to recimo od učenja, od nekog olakšanja što se tiče javnih nastupa, prolaska kroz dela. Jedno moj želje jeste da upišem FDU, to je zahvaljujući Mihajlu i definitivno će mi ovo pomoći ka dalje karijeri. Svi zainteresovani koji žele da pohađaju Raščansku školu glume mogu da se jave u Centar za kulturu Gradac, gdje će dobiti potrebne informacije i kontakte vezane za upis.